Nastavljamo naš jutarnji program na našem Instagram profilu dobrojutrosrbija.happytv. Prihvatamo vaša pitanja za naše divne doktorke ovoga jutra u studiju. Profesor dr. Vesna Ivanović, specijalista ortopedije, to jest ortopedske hirurgije i traumatologije. Dobro jutro, doktorka, dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste pozvali. Doktorka Aleksandra Vukov, pedijatar i pulmolog, dobro jutro, dobrodošli. Evo ovako, prvo sam se iznenadila, rekla sam, obe ste obukle belo, da ozbiljnu situaciju na nivou, a i najavljujemo zapravo, pričamo let. A mi najavljujemo lepo vreme i leto belinom. Upravo to. Shodno tome, i tekako imamo o čemu da pričamo, se polako ali sigurno pripremamo i za ovo leto. A kada to kažem, čini nam se da ono prethodno je preskočeno i da sve, imali smo dakle dužu pauzu od godinu dana, nego dakle celo prošlo leto većina naših sugrađana, oni koji su se čuvali, koji su poštovali epidemiološke mere, verovatno nisu odlazili na more, nisu odlazili na ona standardna letovanja i sada su svi željni toga i jedva čekaju da uskoče skokom u vodu. Eto, zato mi sada otvaramo ovu temu, kako da se zaštitimo da ovo leto provedemo bezbedno i što se tiče i sunčevih efekata i što se tiče silnih alergija koje su sad u toku i koje su tek krenule, a kako stvari stoje, produžava se sve duže i duže, kako smenjuju se jedna za drugom, pa nas to uđemo i u jesen što se tiče alergije. Doktorka, mi smo svedoci toga da, a to smo i počeli nas tri priču pre nego smo se uključili, da nas su odgajali tako nekim narodnim pričama, mi to kažemo babskim pričama i verovanjima, i da će nas promaja i ubiti, i da ćemo se ukočiti i iskočiti. I onda se postavlja pitanje... Sve te babske priče nisu tako bazirane su na... Iskustvene su, tako u stvari, je. Bazirane nisu slučajne. Su na, nisu slučajne. Mm-hmm. Većina tih saveta su dobrodošla. I posljedica su upravo iskustva. I posljedica su iskustva. Znači, niko vas neće u tim babskim pričama savjetovati da uradite nešto što je pogrešno. Znači, mnogo je bolje da čovek, ono što smo malo razgovorili, da se više čuvamo. Da se više čuva. Da ne ozebi, da prezagreja ne skače u vodu, da ne ulazi u hladnu vodu, da mokar dugo ne sedi. To je ono o čemu smo malo čas razgovarali. To su neke bazične stvari. To je ono što sam vas zapravo pitala. Kada dođe lepo vreme, evo gledamo po tome, to roditelji prvo znaju, kada treba da decu skinu u šorci majicu posle onako, one iz zimskih, da li će se smršati, šta će mu faliti, nekako teško ulazimo u taj, da ne nosimo čarape, da ne nosimo, da uđemo u sandale. To je sve vezano sa iskustvom i iskustvom roditeljstva i tim nekim kolektivnim iskustvom. Ali to su sve opšta mesta koje lekari mogu da provuku samo kroz neku uzgrednu priču, nisu suština. Mislim, ali... Evo, a ovo sve vas pitam konkretno, zato što sve češće možemo čuti zbog načina života i poslova da ljudi su ukočeni, da imaju problema sa vratnim delom, onda kažu, a to ti nema veze sa ortopedijom, to ti je stres. E sada mi tako jedni drugima dobacujemo loptice. To jeste loptice. Delimično tačno, ta paravertebralna muskulatura na neki način tu se kumulira stres, ali ne samo zbog stresa, nego zbog tog sedalnog načina života gde mi od male dece, znači, nema kretanja, nema igre na otvorenom, to nije neka kratkotrajna, znači, trebalo bi da čitav dan bude posvećen nekom laganom fizičkom naporu, jer je naše telo, da nema kretanja, ne bi bilo ni života, zapravo to ne bi bilo moguće. Zato je u ranom detinjstvu deca se nedovoljno kreću, to uzrokuje različite deformacije, ja sad govorim o ovom koštano zglobnom sistemu, koje posle čitavog života vuče neke posljedice. Ako vi u ranom detinjstvu dozvolite da vam se deformišu stopala, da se deformiše kičma, posle toga je sve velika borba koja ne daje baš neke naročite rezultate. Zato je uvek bolje prevenirati da se neki deformitet desi, nego ga posle fizikalnim tretmanima ili čak i operativno zbrinjavati. To je bolje i za zdravstveni sistem, a i za samog pojedinca koji se leči. Zato treba pledirati ka tome da recimo deca celo leto provedu u prirodi, trčeći. Ajmo ono glavno pitanje, evo sada kad smo, a i doktorka je pedijatar, shodno tome počeli smo o deci negde, tako rešavamo, tako preveniramo zapravo bolesti na kasnije, ako na vreme razmišljamo. Deca žele i kažu treba da idu u bosi.
da li treba da idu bosi i koliko je to važno, koliko to suštinski menja činjenicu da će im... Sa različitih aspekata je to važno. Prvo, taj kontakt sa prirodom je izuzetno značajan, a s druge strane, sam taj hod po neravnom terenu nije toliko značajno da kad bi hodao sad po parketu, ali bos po travi, po neravnom terenu, po kamenčićima, u stvari stimuliše tabanski svod, stimuliše te mišiće na tabanima da se kontrahuju i na taj način omogućavaju bolje formiranje samog stopala. A vi znate da u onom ranijem periodu je bilo kao ima ravna stopala, ne može da ide u vojsku. To bio je deformitet koji povlači sa sobom deformitet čitave posture tela. Znači, ne treba to tako olako zanemariti. Pa kaže, ima ravna stopala, nema veze. A time treba da se bavimo u tom jakom mladom uzrastu, jer tada možemo nešto da popravimo. E sad odmah, doktor, pedijatar, šta znači koliko je opasno da deca idu bosa, zato što kada vidimo devojčice koje ispred zgrade sada žele u parkiću tamo, one se prevrću, okreću, skinu patikice, sandalice, idu bose, mame kažu ne smeš bosa, prehladit ćeš se, ti si devojčica, ne smeš da hodaš bosa. Da li deca smeju da idu bosi? Deca smeju da idu bosa, naravno. Nije dobro ovo, doktorka, lepo rekla. Mislim, jednostavno nije dobro ići po betonu. Nije dobro, to nema nikakvu svrhu. Prosto po tom ravnom podu, parketu, betonu, to nema zaista efekta nikakvog. Zato što prosto nema tog dejstva, stimulansa na te nervne završetke i na mišiće i na ceo svod stopala. Ali po pesku, po šljunku, po... Prosto, znači, po toj nekoj neravnoj površini, da. A napolju, kada je toplo, mislim, prosto neće se deca prehladiti kada hodaju napolju, a napolju je toplo. Dakle, definisali smo, mame, deca se neće prehladiti ako hodaju u bosi. Dobro, neka ide u bosi. Nemojte mi da budemo krivi ako neko dete dobro u polubežnike. Da. Ali to nije toliko strašno. Međutim, opet najavljujemo to leto i u očekivanju smo i kupanja i po bazenima i po adi, između ostalog oni koji odu na more. Da li se tada češće dešavaju povrede? Pa ja sam, stalno plediram da se radi neka velika kampanja, da se mladi ljudi edukuju, da vode računa o tome kako uskaču u vodu. Jer ti skokovi u plitku vodu mogu da dovedu do izuzetno teške traume, do povrede kičmenog stuba u tom vratnom segmentu, znači, i koje nose užasne posledice, znači nepokretnosti praktično celoživotne. I jedan trenutak, sasvim mali trenutak nepažnje može da uništi život i samom povređenom i celoj porodici. Znači, naročito u neistraženim, znači u nekim rekama gde vi možete da imate neki panj ili nešto unutar vode, kamen, drvo, taj skok dovoljno je, možete biti iskusan plivač i sve, ali dovoljno je da dotakne tlo glavom, onda se tu gde je taj lokus rezistencije minoris, gde je najtanje, dolazi do pucanja i do trajnih nepopravljivih posledica. I svake sezone mi na taj način... Ljudi postanu invalidi, trajni, sigurno 20-30 na nivou države, samo zbog te nepažnje. Trebalo bi na neki način da se i u školskim i u predškolskim ustanovama da se o tome priča, da se deca edukuju, da se govori, da vode računa o tome da ne skaču na glavu, a naročito na terenima gde se može dogoditi da nečim dodirnu tlo. A to vi sad u bazenu znate da je to rezan 2 metara, gde je dno i vidite. Da nema neke prirodne prepreke ili neke druge, ali u mutnoj vodi gde se ne vidi može se dogoditi užasna stvar koja ne može da se popravi. Opet sada vraćamo se na decu koja naravno kada vide bazen, kada vide bilo kakvu mogućnost da uskaču, govorimo o najmanjima, oni to rade. Koliko je opasno da deca... To zaista je nešto što znamo, ali nije na odmet ponoviti, podsjetiti i roditelje i decu da toplo-hladno. Mi nikad ne možemo imati, na primjer, adu, signaliju temperaturu koja je idealna da ne osjetimo prelaz, kao između ostalog i bazene. Posebno mora, neko ko sada se polako priprema, mesec jun, ipak je hladnije mora i Grčka i Crna Gora i gde god da se ode. Upravo to je jako bitno, taj nagli prelazak toplo-hladno. Kao i kada se skinemo, kao peko od sunca, recimo sada kada se skinemo beli, deca izađu napolje bez zaštite. Vrlo, vrlo opasno.
opasne opekotine od sunca koje mogu da se dese i koje mogu da kažem da naprave onako vrlo neprijatne situacije. I još jedna stvar, kada smo u prirodi i kada kupamo se, plivamo, moramo da pazimo na ujedinje insekata. To kod dece isto zna da bude vrlo traumatično i da decu boli, a da se roditelji jako uplaše. Zato što nikada roditelji ne znaju da li će taj ujed, pa sad tu se nešto dešava, da li će taj ujed samo da bude lokalno na tu mesto gde je ujelo ili će da krene neka alergijska reakcija pa će dete ne daj Bože. Kako da prepoznamo da potencijalno može biti alergijska reakcija? Da li se to može videti i pretpostaviti na nivou od samog ujeda? Da li se to zacrveni ili to ne mora da uopšte daje znake? Ne, apsolutno ne. Znači, prosto mi ne možemo da znamo kada će nešto da bude okidač za alergijsku reakciju. Znači, alergijska reakcija može da bude ta lokalna, znači na mesto koje je dete osetljivo, koje prosto ujed, prosto zavisi, ali šta ga je ujelo, znači da bude na mestu ujeda crvenilo, otok, da to svrbi, da to prosto boli, dotekne cela ruka, može dotekne ceo ekstremitet, mislim, to se dešava. Ali obično kada je alergijska reakcija, znači da kažem neka ozbiljnija, onda su zahvaćena minimalno dva sistema, znači mora da bude i promjena na koži, pa da ga guši, ili da mu padne pritisak, pa da ima gušenje. Znači moraju neke, mi kažemo dva sistema. Koliko je to sada kada se dogodi, ne daj Bože, koliko je opasno i koliko brzo treba intervenisati? Opasno. Vrlo opasno zvati hitnu pomoć. Odmah jeste dete staviti na stranu da bi se taj jezik sklonio, da se prosto otvori disajni put i zvati hitnu pomoć zaista odmah. Ono što žene naravno estetski prvo primete kada krene lepo vreme pa se iz čizama uđe u sandale, japanke, onda kažu neke ne sviđaju mi se moja stopala, imam čukljeve. Šta su čukljevi i da li su oni zdravstveni problem? Ono što mi zovemo čukljevi to je obično deformitet prve kosti donožja i palca. Sa te unutrašnje strane stopala se najčešće javlja deformitet koji je determinisan različitim stvarima, znači genetskom predisponiranošću, ali i obućom koja se nosi, neki drugi deformiteti, poremećen svod stopala, uzdužni, poprečni. I oni su uglavnom estetski problem do trenutka dok ne počnu bolovi. I znači, dok imamo čukalj koji predstavlja samo jednu izbočinu koja eventualno žulje ili deformiše cipelu, ona se ne leči hiruški. Znači, samo onaj čukalj koji boli se hiruški zbrinjava. Greška kod pacijenata, mislim, i nas koji ih operišemo i oni koji dolaze, što misle da je to neka mala kost, to će sada bude nešto začas i ja ću posle 10 dana da funkcioniše normalno. I to će biti sve super. I nosi štikle na lepim stoparima. Znači, kao i svaka druga hirurgija, resekciona, gde vi isecate da biste dobili pravu kost i morate da isečete klinasto jedan deo kosti i da je onda sintetišete. Ona, znači, nosi najmanje 2 meseca nekog poštetnog životnog režima. Prvo morate nositi cipelu koja je tako konfigurisana da taj prednji deo stopala se ne oslanja, znači ne možete odmah da uđete u običnu cipelu i tako. I onda, znači, svi oni koji sa velikim entuzijazmom prilaze ka tome, kad čuju koliko će to da traje, malo se povuku, da polako odustaju, ali zaista postoje situacija. A kada se javljaju ti deformiteti, je li to od malih nogu ili se to kasnije? Oni idu postepeno. Znači, kod osoba koje ima, malo što smo pričali o toj labavosti ligamentarnoj, pa onda spuštene svodove stopala, poremećen taj svod noseći stopala, polako se to prednje stopalo širi i onda se palac kompenzatorno povlači put u polje i stvori se taj deformitet. Znači, to ne nastaje od danas do sutra, nego je to postepeno. Niti se rađa sa tim. Da, niti se rađa. To je, znači, ide postepeno, onda zavisi u nekoj meri od vrste obuće koja se nosi. Ali sad ne može da se reći ni, onaj ko nosi potpetica, on će svakako dobiti čukalj. Imate stotine primjera gde neko ko nikad nije obuo cipelu za potpeticu, ima prosto taj problem. Ali, kažem, hiruška intervencija se ne radi do trenutka dok nemate bolan čukalj. Ona nije hiruški indikovana. Ali estetski jeste. Ali estetski jeste. Sad je to onda taj dogovor šta je važno, da li ono što je estetika ili ono što je zaista hiruško lečenje, što treba da bude i što je neophodno. I kažem, treba da pacijent bude upoznan s tim da oporavak do onog
kad je estetski prihvatljivo, a kad je funkcionalno potpuno isto kao pre, sigurno na nivou nekoliko meseci. Znači, to ne može biti kraće prosto. Znači, ko želi to da radi preko zime? A znate šta, onda preko zime onda ne može ništa da obuje. Znači, onda ne znamo da li je to bolje. Malo više meseč, neplaćeni odmor. Sa podignutim nogama u visi. E, sada naravno ne možemo leto bez sunca. Kada govorimo o suncu, to ima jako puno i pitanja. Doktorka, toliko je sada komercijalno izbor veliki zaštitnih krema od sunca i za decu i za odrasle i od faktora do i proizvođača. Šta treba da gledamo kada uzimamo zaštitni faktor? Krem. Da, treba da gledamo, znači, prvo znači da bude najviši zaštitni faktor, a to je 50. A kako da budemo onda porculanski bronzani? Pa teško. Ali koža pamti, pa treba da imamo i to na umu sad kad je mnogo izlažemo suncu, da će ona to da zapamti, pa će jednog momenta da se desi nešto što nam baš neće biti lepo. Tako da, svakako, znači, visok faktor zaštite, negde 50, znači, mora da bude UVA i UVB, pošto alergija od sunca, zavisno od toga koji spektar sunčevih zraka prodire, znači, ima negde 6 vrsta alergije na sunce, tako da, znači, prosto potrebno je da pokrijemo oba spektra. Ostaju nam onda 4 koja ne pokriva. Ja sam dobro razumela. Ne. Ja imam alergiju na sunce ceo život. Nikad nisam shvatila kako da se zaštitim od nje. Garderobom. Samo vi. I sklonite se sa sunca. Moja bela aristokratska koža. Pa dobro. I dugi rukav. Posle mora se vidimo ovako, ista ova boja tako najčešće bude. Sklonimo se sa sunca, znači mora da se sklanja. I one preporuke zaista što se uvek govorilo da, ne znam, deca od posle 10 pa samo do 5 popodne, ne sunce. To stoji uvek i to zaista jeste i to jeste medicinski opravdan. Znači da piše UVA, UVB. UVB i da je faktor 50. Da je faktor 50. I da se maže često. Da se maže i sada kada smo na ulici, da se maže i kada smo na moru, da se maže i kada smo na planini. Stalno. Koža mora da bude stalno zaštićena. Doktorka Vesna, sunce, reumatski problemi. Kažu nekad kada neko ima bilo kakve probleme sa bolovima, kičme, noge, ramena. Kažu jedni, kažu treba toplo, drugi kažu treba hladiti. Šta treba raditi? Kao gušteri na sunce. Hlađenje je procedura koja se primenjuje u posttraumatskim stanjima. Znači, kad imate povredu, onda se kaže stavite led, a onda posle toga masirate ledom ili stavljate hladne aplikacije ili kreme koje hlade. A jako grejanje nije dobro ni za šta, zato što ono povećava otoke. I onda i kod degenerativnih izmenjenih zglobova, na primjer kolena, onda ono povećava otok i samim tim povećava bol. Ali za te neke paravertebralne tegobe je dobro održavati, znači, održavati temperaturu tela. Ako je moguće, znači, da čovek ne ozebi, da ne bude mokar na vetru, nego da ta, ne neke vrele aplikacije, ali top, konstantna temperatura neka koja je bliska temperaturi tela. Kažu li prijaju, legnu na sunce, kaže prijem i osjećam se, to nekako izlači. Pa vi imate čitav niz procedura u fizikalnoj medicini koje su vezane za grejanje. Blat, to, parafin. To je sve nešto što se od pamti veka koristi u lečenju bolnih stanja. Ali kažem, sam čovjek... Dok i koristi saune zbog toga kad imaju neke probleme. Dakle, i saune su... Pa dobro, sauna je u ograničene vremenski... U smislu povećavanja znojenja i izbacivanja toksina kroz kožu, kroz znojenje i... Zašto kaže da je sauna dobra? Zato što krvni sudovi se rašire na toploti, a vi se onda istuširate hladnom vodom i onda to širenje, skupljanje u stvari omogući mehanički odlubljivanje plakova sa zidova krvnih sudova. Znači, arteriosklerotski, imate naslage u krvnom sudu. Čekajte, evo ja da vas pitam, kada odemo u saunu, samo najhrabriji smeju posle toga da se poliju hladnom vodom. Evo ja stalno radim, a nisam baš hrabra. Dobro, a jer ne može ništa da nam se desi? Šta malo pre rekao smo, nemojte toplo hladno. Morate da budete relativno srčano zdravi. Psihički pripremljeni. Doktorke, mogla bih sa vama pričati još jako dugo, ali nećete verovati, završi se naša ova emisija. Moramo nastaviti. Hvala vam. Hvala, zaista ostavila sam puno pitanja i za naredni put, ali leto tek počinje i tek ćemo se pripremati. A vi, poštovani gledaoci... A onda dolazi jesen, pa ćemo isto imati. Tek ono, da. Hvala vam još jedan put. Našim gledaocima se također zahvaljujem što su i ovoga jutra bili sa nama.